Šta je sad? Ko je tu neki? Ovo je to osiguranje? Naše ljude, nikome jedna dlaka ne treba. U stvarno? Jeste shvatili da... Neka, dok oni nisu skrivi. Nije dlaka s glave pas. Čekajte, pogledajte. Polako. Muškarce odvojiti u sabirni centar. Ko nije bio zločinac, bit će oslobođen. Taka je sreća. Ode danas nazad i gore. Ajde. 3 puta. Može. Vodite vas dva.